Vaša preosveštenstva, uvaženi gospodine predsjedniče Republike Srpske, domaćine današnje slave i svi po redu, dragi gosti, braćo i sestre, neka je srećna i blagoslovena slava i rođendan Republike Srpske i u to ime pozdravljam vas važećim duhovnim pozdravom Mir Boži, Hristos se rodi. Mir Boži, braću i sestre, je ono za čim čezne svaki čovek, a mi dobro znamo da je mir i mir Boži ono za čim čezne i naš narod. I pozdrav kojim se pozdravljamo ovih dana projavljuje naše suštinsko opredeljenje, a to je da smo opredeljeni za Hrista, za istinu Božiju, za pravdu njegovu i za ljubav njegovu, da smo čitavim svojim bićem, ne od juče i ne samo danas, nego od uvek, opredeljeni za suštinski mir, znajući da nema mira ako nismo u miru sa Bogom, u saglasju sa njim, ako se ne trudimo da živimo po njegovim zapovestima, bez obzira na naše padove i slabosti. Znamo da bez tog našeg suštinskog opredeljenja nije moguće uspostaviti harmoniju u sebi, mir u sebi, ali isto tako znamo da ono što nam je opredeljenje, a to je i mir sa svakim čovekom, sa svim ljudima, sa svim narodima, nije moguće realizovati bez mira sa Bogom. To jest bez naše suštinske pravoslavne vere koja nas je kroz vekove oblikovala. Ali isto tako znamo da ako ne čeznemo i ne nastojimo da ostvarimo mir sa drugima i drugačijima, onda to otkriva da nismo u saglasju i u miru sa Bogom. Zato niko ne treba da ima dilemu da li smo mi ljudi mira i da li smo za opštenje, za komunikaciju sa drugima, da li poštujemo druge. Podrazumeva se, ako smo u miru Hristovom, da je to nešto što nas opredeljuje. Međutim, da bi sve to bilo moguće ostvariti, mi najpre treba da budemo u miru sa sobom i između sebe. Danas i sutra slavimo svetoga Stefana arhiđakona i prvomučenika Hristovog, svedoka Hristovog, i on najbolje potvrđuje još jedan put suštinu našeg opredeljenja za mir. Istovremeno, korak dalje, on pokazuje koji su to naši preduslovi, koji je to sadržaj našega života kako bi taj mir Hristov postao ono što smo mi. Kada slavimo slavu od pojedinca do čitavog naroda, mi govorimo o sebi dve činjenice. Jedna je da svetitelj koga slavimo jeste naš zastupnik pred Bogom. Njemu se molimo da nas on zastupa pred Bogom, da se zajedno sa nama za naše dobro i naš napredak moli Bogu. S druge strane, slaviti bilo kog svetitelja znači ugledati se na ono što je njegov sadržaj života, na ono što je njega uzvelo i uznelo Bogu. Najkarakterističnije što možemo reći za svetog Stefana Prvovenčanog jeste njegova duboka vera u Hrista, njegovo poverenje u Hrista i jasan cilj njegovog života.
i svest o tome da kada je jasan cilj, on istovremeno mora biti istinit, mora biti pravedan, mora biti čestit. Vera u Hrista i čestit cilj kojim je živeo sveti Stefan prvomučenik jesu ono na šta treba da se ugledamo. I još uz to istinska i prava, čista molitva. Molitva ne samo za sebe, nego čak i za one koji mu se protive. Te tri dimenzije sveti Stefan, arhidijakon i prvomučenik, imao je kao osnov svoga života i njima je živeo po svaku cenu. Neko bi hteo da nam spočitne zašto slavimo svetoga Stefana ovde u Republici Srpskoj. Neko bi hteo da kaže, vi to ne treba da činite. Ima pravo tako da misli, ima pravo to da kaže, ali u najmanju ruku nama će biti jasno da on ne razume šta to znači slaviti svetitelja. Mi ni od koga ne tražimo da slavi kako misli da treba da slavi. Mi nikome, ako smo Hristovi i ako smo pravoslavni, ako smo svoji, nećemo i ne smemo nametati svoj model života. Ali u isto vreme, ni po koju cenu i ni na koji način ne možemo se odreći svoje slave, jer bi to značilo da se odričemo svoje vere. To bi značilo da se odričemo sebe. To bi značilo da se odričemo onoga što je naše, po pravdi ljudskoj i po pravdi Božijoj. Ne tražimo drugih da se odreknu sebe i da se odreknu onoga što je njihovo. Ali ono što je naše, u svakom smislu te reči imamo pravo i hoćemo, slaveći Hrista i slaveći svetoga Stefana, hoćemo da zadržimo za sebe, umnožavajući ga, tako da kada nam bude preticalo, možemo onim što smo ostvarili da obogatimo i drugoga. Važna je vera u ličnosti prvomučenika Stefana, to se vidi. Bez obzira na vetrove koji su njega pokušali da poljuljaju, a to važi i za nas, ukoliko postoje vetrovi koji bi hteli da nas poljuljaju, ukoliko postoje klipovi koji nam se meću u točkove da bismo posrtali u svom hodu, bez obzira na sve to, ako imamo čistu, istinsku, jaku, stabilnu veru, a znamo da imamo i čist cilj koji je istinit i koji je pravedan, bez obzira na sve te vetrove, pre ili kasnije, snagom vere, mi po promislu Božijem zasigurno ostvarujemo svoj cilj i svoju želju, ukoliko je čista vera i cilj pravedan i istinit. Ne zbog toga što mi to naprosto želimo i ne zbog toga što nam se tako prohtelo, nego zbog toga što tamo gde je pravda i gde je istina, dejstvuje blagodat Božija, dejstvuje sila Božija i silom i blagodaću Božijom ostvarujemo verom svojom i molitvom ono što je istinito i čestito. Ja želim svima nama da, hodeći unutar tih koordinata, uvek tako postupamo i siguran sam da ne samo da ćemo doći kad tad do cilja, nego smo već sada i ovde idući putem ka tom cilju
taj cilj i predokusili i zapravo već ga ostvarili. Neka Bog da čestit praznik, srećna slava da je svima, neka Bog da svim braći i sestrama u Republici Srpskoj dobro zdravlje, dug život i iznad svega ono što je potrebno nama, pravoslavnim Srbima, deci Svetoga Save, jedinstvo i slogu, bez obzira na razlike koje postoje među nama. Razlike su bogatstvo i dar, da bismo imali veće kapacitete u mozaiku različitosti, funkcionisali kao jedno i jedinstveno. Ali to jedinstvo uvek treba da bude zasnovano na jednoj veri, na onome što je dobro i što je čestito, upravo na veri Svetoga Stefana prvomučenika i na čestitom i istinitom i pravednom cilju, da budemo, dakle, jedno kao braća i sestre, jedno kao narod, jednom verom, jednim Hristom. Da ste svi blagosloveni, srećna slava, mir Boži, Hristos se rodio.